našoj školi, kao i u svakoj drugoj, ima mnogi dobrih stvari. Rađaju se neka nova prijateljstva i učvršćuju stara. Nekada u školama nije sve idilično. Nekada se dešavaju i ne tako lijepe stvari. Nekada nas želja da budemo poznati odvede od naših dobrih drugova na neki loš put. Tek poslije shvatimo da popularnost i nije najbitnija stvar u životu. Kasniš? Znaš da nastavnica ne voli kada neko kasni? Ma znam, pusti me, ustala sam na lijevu nogu, ništa mi ne ide po planu. Ljudi, pogledajte one dvije. Ma de, ljudi, nisam ni do koljena. Ma mi smo za njih elita i... Pa. Tebe, ne znam, srpski mi ne ide, a ta mi ocjena je jako bitna. A sutra imamo sastav o najboljem drugu. Ako bi možda mogla napisati... Naravno, evo odmah ću početi da pišem. Važi, hvala. Vidimo se. Šta je htjela? Katarina je htjela da napišem sastav iz srpskog i možda preko nje nekako izađem sa Robertom. Ma ja mislim da ona tebe samo iskorišćava. Vidjet ćeš, ako je sad napišeš sastav, sutra će te još nešto tražiti, sigurno. Ma neće, ne znaš ti nju. Ma vidjet ćeš. Ćao. A jesu mi radila sastav? Jesam. O, sjedi. Imam ideju. Jelena ima čudne ideje. Ja se nikada ne bi sjetila takve šale. Čekaj. Ta šala i nije toliko smiješna. Ne mogu tek tako da polijem Martu vodom. Ili mogu. Šta da radim? Vrijeme. Prije nego što me prekineš, pusti mi da te objasnim. Ti si zadnja osoba koja mi je bila na umu da povrijedim. Nisam to namjerno radila. Izvini, molim te. Dobro.
Obećaj mi samo da se više ovo neće dogoditi i onda je sve u redu. Obećavam. Marta, jesi li dobro? To je bilo jako glupo sa naše strane. A da li bi mogla ikako da nam oprostiš to što smo radili? Ma, opraštamo. Shvatili smo da je lažna sreća zapravo najveća tuga i da smo svi jednaki i posebni. Jer ipak svi mi imamo mane i vrline i to nas čini posebnim, ali i drugačijim od drugih. Ma, ipak je ljudski oprostiti.